Poštovani gledaoci, dobroveče. Dobrodošli u novu emisiju serijala Pričamo sa. Naša večerašnja gošća je ponovo sa nama, to je naša draga Suzana Gorjanac. Ona je tu povodom nagrade koja je dobila na konkursu Pošte Srbije. Proglašena jednom od 100 najboljih žena preduzetnica u Srbiji. Suzana, dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našlo. Kako ste? Fenomenalno, fantastično mogu reći. Divno se osjećam zbog proteklih dešavanja, zbog ove nagrade, zbog toga što sam ovde sa vama ponovo u ovoj divnom ambijentu. Ali vi ste naša draga gošća. I sad, ono o čemu smo i pričali, zapravo ova nagrada sad postane, to je priznanje, samo povod da se mi vidimo. Mi pričamo o vrednostima. I vi ste do sada dobili preko 30 nagrada. Ova posljednja, to je Pošta Srbije raspisala konkurs u cilju podrške ženskom preduzetništvu. Da, da, trenutno, nedavno je to završeno i u Beogradu u Palati Srbije je bila svečana dodela tih nagrada. Na moje veliko zadovoljstvo ja sam proglašena jednom od 10 žena koje je tog dana baš i dobilo nagradu. Velike to znači za preduzetnice, velike to znači za mene, jer smo često u nedomici kuda dalje i svaki vetar u leđe je dobrodošao uvek u svakom trenutku. Ova nagrada nije samo priznanje na papiru, već imate neku konkretnu nagradu. Vaši radovi biti izlistani u katalozima koji će se nalaziti u poštama Srbije, ako sam dobro razumela. Da, to je u stvari glavni vid promocije naših radova i to je za sve nas koje smo bile u raznim kategorijama jako značajno, jer rad u radionicama je jedan od lakših delova poslova, svakako je promocija jedan od kompleksnih vidova rada. Posla kojim se bavite. A kažite mi, koliko je ženama koje su u preduzetništvu potrebna podrška, koliko su naše žene osnažene? Iskreno, izuzetno nam je bitna podrška. Žene su veoma izložene velikom stresu, velikim obavezama, dan bez kraja, većina žena ima obaveze i kod kuće, tako da u samom poslu kojim se bave nailaze na velike probleme, poteškoće i sami smo svesni situacije u kojoj se nalazimo, imam utisak da je svaka godina sve teža i teža, da nekad nam se čini da idemo jedan korak napred, dva nazad, jako je teško opstati, platiti režije i nastaviti dalje sa radom. Tako da, naročito kad su u pitanju zanati. Zanati su jako spori, teški, mnogo vremena treba za radionicu, a zapravo mnogo više vremena treba za same promocije i plasman robe. Tako da je bilo koji vid podrške veoma bitan, on nas ohrabruje, on nam daje neku vrstu motivacije da nastavimo sa borbom i sa učenjima, jer život jeste celo život. Neprekidno obrazovanje i rad na sebi. Da, usavršavanje. Usavršavanje, da. A, kažete mi, znači, za gledalce koji se ne sećaju, vi ste pravnica po vokaciji. Da. I malo ste radili u struci, mnogo više ste radili za razvojem. Tokom našeg poslednjeg razgovora vi ste rekli da vam je razvoj zapravo spasio mentalno zdravlje. Da je to bio način da se vi izrazite, da se ostvarite i da možete da živite ne finansijski, već ideje na ono što je vama važno. To je potpuno tačno, jer ja sam kao viši pravnik imala razne poteškoće u pronalaženju posla u struci i dešavale su se neke nemile situacije. U jednom trenutku ja sam bila bukvalno u raskoraku, da li uopšte želim više da tragam za tim takozvanim državnim poslom ili sam dovoljno snažna iznutra da se bavim, da svoj hobi pretočim u nešto što će biti i moj stalan posao. Tako da sam ja odlučila, prevagnula ljubav prema tkanju. Ja često kažem da je tkanje izabralo mene jer mi je pružilo mnogo lepih trenutaka u životu. I u tom nekom trenutku ja sam odlučila da ponovo registrujem moj etnostil i da krenem u aktivnije kampanje i u aktivnije traženje dama kojima se sviđa to nešto što ja radim. U vašem slučaju to je gotovo poziv. Zato što vi vrlo često sarađujete sa udruženjima kojima pružate podršku. Čak smo rekli da su vas zvali za obuku iz Centra za samostalan život, jer tako da su dobili razvoj. Da, ne, da smo imali. Mi svi lepo sarađujemo, stvarno. Ja sam učestvovala u osnivanju dva kragujevačkih udruženja.
ali ovaj, rado se odazivam i na pozive, ovaj, šta god da treba. Nedavno su me kontaktirali iz Centra za samostalni razvoj. Sa velikim zadovoljstvom sam otišla da prezentujem nešto svog znanja, da im pomognem. Znate, stari zanati umiru. I jednu osobu kada osposobite da nastave sa tim starim zanatom, vi ste uradili nešto dobro u cilju očuvanja naše nematerijalne kulturne baštine. Ja sam uz podršku grada Kragujevca već par godina u toj nekoj priči i stvarno jedan od mojih ciljeva je da bar par osoba na godišnjem nivou, jer ručno tkanje je jako teško, mnogi odustaju kad, jer misle da je pretkivanje zapravo ručno tkanje, što nije, da bi se napravio materijal na razboju, potrebno je postaviti osnovu, što je dosta kompleksno, i onda ovi mladi beže od toga. Tako da sam ja postavila jedan od sebi od ciljeva da radim na tome da se edukuju i mladi, ali i žene srednjih godina koje žele da to rade kao dodatni posao i sve, da imamo što više čuvara nematerijalne kulturne baštine u našoj Srbiji. Ali vi zapravo razmenjujete iskustva. Malo pre ste rekli da ste sa jednom od koleginica iz Surčina, u smislu da ste i vi puno od nje naučili tokom svog rada, u smislu o načinu, o tehničkim načinima i kako da prenesete zamisao u delo, kako da ga realizujete. Da, ja sam na moje veliko zadovoljstvo, ja imam saradnike u cijeloj našoj Srbiji, pa čak i van Srbije. Imala sam prave prijatelje u ovim nekim vodama koji su me upućivali da je šta je sve neophodno zarad dobre prezentacije. Nije dovoljno samo raditi u radionici, mnogo je to kompleksnija priča, mnogo vremena i angažovanja zahteva sve to. Imala sam, jer nažalost korona je odnela moju prijateljicu iz Surčina, veliki gubitak ne samo za mene, nego mislim i za ceo Srem, ali Bogu hvala, udruženje će nastaviti sa radom jer ona to zaslužuje da se ono što je ona ostavila za sebe da nastavi da traje. Da se dalje razvija. Da. Sad, vi ste ambasador nematerijalne kulturne tradicije ne samo u našoj zemlji, vi vrlo blisko sarađujete sa inostranstvom gde prezentujete svoj rad i naš i vrednosti koje potiču iz naše zemlje. Da. Sa Nemačkom vrlo blisko sarađujete. Vrlo blisko sarađujem sa Nemačkom. Imala sam 3 puta prezentaciju u Italiji. Imala sam u vreme korone, čak i u Austriji, prezentaciju. Trenutno sam u pregovorima sa Amerikom. Jako jedna lepa priča. Mislim da će već ove godine moji radovi, ove godine samo radovi biti na jednoj lepoj manifestaciji. Već su otešli za Ameriku. Tako da trudim se da se ta priča širi. Na moje zadovoljstvo, mene stvarno zove za raznih zemalja da na saradnju. Verovatno imaju poverenje u mene, jer lepo je kada se jednom sklopi jedan dogovor, a mislim da je još lepše kada se ponovi, kada se ta priča nastavi, jer znači da vredi. Da, kada je u pitanju jedna kontinuirana saradnja. Ja sam nedavno sklopila memorandum o daljoj saradnji sa Nemačkom, čak su krenuli prve radionice u prostorijama etnostila. Članice udruženja Jugoslovena u Nemačkoj su bile u poseti prostorija u mojoj radionici. Tom prilikom smo krenuli zvanično sa obukom tkanja. Za sad je jedna žena uključena u taj proces. To će se nastaviti i u Düsseldorfu krajem godine, a dok su oni u Srbiji, bit će ovde kod nas te obuke. Cilj nam je da, s obzirom da ja s njima sarađujem i da već nekoliko godina imamo zajedničke nastupe na manifestacijama, tamo ima dosta tih manifestacija raznih nacionalnosti na kojima su i Srbi u dijaspori uključeni, ima slavlje naroda, ima na kraju godine se svodi šta su u čuvanju tradicije starih zanata, znači sve nacionalnosti u Nemačkoj odradili to. To je onda jedan ceo splet, to se 3 dana nižu na velikoj bini radovi, mislim i Maroka i da ne nabrajam odakle sve. Nama veliko zadovoljstvo, nekoliko godina sam bila deo te lepe priče.
Tako da nam je cilj da je tu decu koje su u našim kulturno-umetničkim društvima u Nemačkoj i u dijaspori edukujemo da se i tamo nabave razboj i da se nastavi tamo čuvanje i prenošenje naše tradicije i kulture. Jedan od vaših uspešnih i divnih projekata koji je naišao na dobar odjek, to su Etno dame Kragujevca. Radi se o ideji u kojoj vi zajedno sa korisnicama krajnjim, u smislu vi tkate materijale od kojih one kasnije dizajniraju kostime koje za njih šiju ti vrhunski šnajderi. Imali ste jednu izložbu u 2017. godine, tako ne? Veliku reviju. Veliku reviju. 2017. godine tad sam krenula sa tim radom, sa radom tih ručno tkanih materijala koji su stvarno prelepi i zahtevaju puno iskustva, puno skupog prediva, puno vremena. I to se svidjelo, mogu reći, vrhunskim intelektualcima u Kragujevcu, ženama koje su nekoliko njih izrazilo želju da zajedno kreiramo. One su davale ideju, ja sam pričala koje su mogućnosti tih materijala, tako da smo mi tkarale, došli do zaključka da mi možemo na kraju godine da realizujemo jednu reviju Etno dame Kragujevca. To je podržala gradska turistička organizacija Kragujevca i mi smo na kraju godine na sajmu turizma 24 žena iz raznih oblasti, što novinara, što privrednika, što političara, lekara, znači raznih struka, žene koje su se pojavile u tim nekim modelima koje su same realizovale od mojih ručno tkanih materijala. I jedan osjećaj kad se ta revija završila, kad sam ja izašla na binu i videla punu tu halu, jezero, to je za mene bilo, ja znam samo da bukvalno nisam bila pri sebi od neke sreće. Ta revija je meni otvorila vrata ka nekim daljim gostovanjima. Tu je bila direktorka turističke organizacije Modriča, koja je mene odmah pozvala na sledeće gostovanje i onda su sledili pozivi iz dijaspore i otvorila su mi se neka druga vrata u daljem radu. Vi ste proglašeni jednom od najžena 21. veka, tako? To je bilo od strane Udruženja privrednika? Da, prošle godine od strane Udruženja privrednika u Beogradu je bila ta svečana dodela, velika čast za mene, tu je bilo stvarno konkurencija izuzetno jaka. Ja sam dobila kategoriju čuvanja nematerijalne kulturne baštine, takođe od organizatora Oskara Srbije sam prošle godine. Prvi Oskar Srbije. Da, prvi Oskar Srbije sam dobila 50 žena, isto u raznim kategorijama je bilo. I velika je to čast za mene, to su na lepim mestima u Hajatu, mislim to su stvarno mesta na kojima ja srećem i stičem nova poznanstva, samim tim otvaram mogućnosti za svoje goste koji će se pojaviti na mojoj manifestaciji u kulturi koju ja već tradicionalno... A to su Đurini etno dani. Đurini etno dan, da. To je u saradnji sa kućom Đure Jakšić, bibliotekom Vuk Karadžić grada Kragujevca i pod pokroviteljstvom grada Kragujevca u okviru projekata kulture. Znači, to je manifestacija koja okuplja izuzetno značajne kako kulturne radnike, tako i čuvare nematerijalne kulturne baštine. Izuzetno stroga selekcija, učestvuje petoro do šestoro, znači recimo glumaca, izvođača etno muzike, zanatlija, i to moraju da odobre sve kustosi kući Đura Jakšić, sve je pod strogim njihovim, da kažem, slobodnim mentorstvom kustosa Maje Stanković, koji se ovog puta zahvaljujem, i to je jedna divna priča sa tendencijom da jedan duh skadarlije prenesemo u naš Kragujevac, da budemo jedno mesto te divne energije, lepe, ali i veoma značajne kulturne manifestacije koja ima za cilj i tendenciju da postane tradicionalna, i kad mene jednom ne bude da to neko drugi prenosi sa našim budućim generacijama. Manifestacija traje. Da. Da. Vaš projekat je proglašen jednim od najsadržajnijih, to je bio konkurs Ministarstva turizma, tako? Da.
Da. To je tema stari zanati su bili. Tema stari zanati prošle godine, na moje veliko zadovoljstvo stvarno je proglašen. Ja sam imala tu čast i zadovoljstvo sa zamjenikom ministra trgovine, turizma i telekomunikacije da se obratim javnosti navali na toj završnoj nekoj manifestaciji velikoj koja je okupila dobitnike tih subvencija. I to je za mene velika čast. Ja sam se stvarno trudila, ono što je moj krajnji cilj je podizanje nivoa ove starih zanata, podizanje svesti o značaju starih zanata, ali prevashodno se trudim da to dobije jednu širu dimenziju i da budemo sastavni deo svih kulturnih dešavanja u zemlji i inostranstvu. Kada mi pričamo o vrednostima, vrednosti su uvek iste. One se samo kroz vreme manifestuju na različite načine. I vaš rad je baš spajanje, baš jedno spajanje tradicionalnog i modernog. Vaši materijali se izrađuju na tradicionalan način, ali se od njih izrađuju potpuno moderni i danas nosivi odevni predmeti. Mene interesuje kako se kreće odnos zapravo, to je kako izgleda podrška okoline i porodice. Pošto znamo da u suštini kada počinjemo s nečim novim, uglavnom dobijemo vetar u leđa, pa onda pošto svako od nas ostvaruje svoju viziju, u nekom trenutku ljudi malo posustanu sa podrškom, pa se posle ponovo priključe, kako se nositi sa tim? Ili vi nemate tako iskustvo? Ja moram da vam nešto iskreno kažem, kad sam ja kretala uopšte na kurs tkanja, ja sam doživala jednu vrstu podsmeha. Ne baš podrške. Niste dobili podršku na početku? Ne, ja sam u početku dobijala podsmeh, maltene prezir u fazonu šta je njoj, mislim, umjesto da napreduje, ona se vraća. Ja sam tad rekla, ok, to je vaše mišljenje, moj stav je potpuno drugačiji, ja ću dokazati da ja idem u dobrom smeru. Kasnije, ali naravno, bilo je podrške. Znači, bilo je i jedne i druge strane, imala sam ja i prijatelje koji su mi takako podržavali, moje etno dame koje su baš razumele šta ja pričam i da je vrlo bitno prilagoditi tradiciju savremenom trendu i savremenim trendovima i načinu života. Tako da, evo, na moje veliko zadovoljstvo, tu sam gde sam. Nedavno sam imala pitanje novinarke kada su u Beogradu predstavljene na nacionalnoj televiziji naše etno dame, da li sam ispunila ili prevazišla svoje očekivanja. Nakon ovog što se desilo sad u Beogradu u Palati Srbije, ja slobodno mogu reći da sam prevazišla, jer sam imala faze od najveće radosti do najvećeg, čini mi se, potonuća kad sam razmišljala da odustanem od svega. Ali evo, vratila sam se i Bogu hvala. Još te jače. Verujem, još uvek verujem. I sad su novi poduhvati pred vama, nova postignuća, zar ne? Da, kako ne. Mogu i nade da se, kakve očekivanje i od sebe i od drugih mogu da porastu vremenom kad vidite koliko možete. Uvijek ima većih očekivanja. Kad god se nešto realizuje dobro, onda se nekako ideja sama stvara šta ćemo dalje. I jedan put otvara drugi. To je, nekad se zatvaraju, nekad ne ide sve kako ste hteli i nekad je stvarno jako teško, ali bude situacija da se sve to realizuje na najlepši mogući način i da idemo stazama napredka. Kako ste vi našli snagu u sebi? Kad kažete, recimo, vi ste završili pravni fakultet i onda se dešava da se od vas očekuje da radite u struci. Ne mislim samo na porodicu, nego prosto očekivanje okoline su takva. Školovali ste se da biste radili u kancelariji. I vi odlučite da sedite za razvojem, to fizički je vrlo zahtevno i dugo traje. I u jednom trenutku ste napravili pauzu, mislim ne sad pauzu, ali ste se malo vratili pravu i opet vas je povukao razvoj. Opet ste se vratili svom mestu, kako bih rekla. Jednostavno, verovatno je bilo, ja mislim da je sve to neki vid sudbine. I dok sam polagala državni ispit i dok sam imala te neke prilike, stalno sam imala utisak da sam ja srećnija u toj nekoj svojoj slobodici, u toj nekoj vremenu koje sama sebi kreiram. Naravno, možda je bilo najbolje da sam radila u struci u nekom ekonomskom smislu, a da je razvoj bio ova dodatna delatnost. Međutim, imam utisak da mi se nisu u tom smislu otvarale kockice, sa druge strane su se poklapale, tako da je to verovatno neki vid sudbine.
Verujem. Sad, vi ste mama dve, sad već velike ćerke, ali već 16 godina se bavite tkanjem. Da. I koliko vam je olakšavalo ili otežavalo to što ste mogli da prilagođavate vreme kada radite sebi, dinamici svoje porodice, dešavanjima? Nažalost, mnogo vremena sam posvećivala uvek poslu. Uvek, bilo kojim poslom da sam se bavila, ja sam bila 100% posvećena. Mnogo je tu rada, edukacija, mnogo učenja, mnogo i odsustvovanja od kuće. Nekad se i dešavalo da preskočim neke trenutke u odrastanju moje dece, ali ja sam danas stvarno ponosna majka ove dve studentkinje, jedna će biti Bože zdravlje vaspitač, druga ide maminim stopama prava i boli prava i verujem da će ona svoju sudbinu videti u tom nekom poslu. Veoma sam ponosna na njih dve, uvek sam se trudila da im postavim dobre ciljeve i uvek sam ih učila jedne stvari, a to je da budu dobri, časni ljudi. Sve ostalo će doći po sebi. Ali u organizaciji vremena, da li ste mogli da prilagodite posao porodični danas? Ne baš tako lako, jer bilo koji posao, mnogi misle ako neko radi privatno, da onda ima vremena, naprotiv. Ako radite privatno, radite duplo više. Jer sve je manje vremena, sve manje para, sve manje novca. Znači, sve više obaveza, tako da nije to baš tako lako kako se svima čini, ali ako čovjek nešto voli, onda se za sve nađe vremena. Da, i tu se vraćamo na priču ženskog preduzetništva. Teško je stići svuda, zapravo nemoguće, niko od nas ne može da se klonira i da bude na više mesta od jedanput. Koliko vam je značio vaš lični osjećaj samorealizacije? Mnogo. Da li verujete da je vašim ćerkama značilo kao sjajan primjer to da vide kako mama se bori za svoj san? Pa moje ćerke su morale da preživljavaju one teže, kad je mama i tonula i kad nije baš bilo lako. Ali danas imam utisak da su ponosne na svoju majku. Verujem u to, kao što sam ja ponosna na njih. Sad, niko nije savršen, verovatno nisam ni ja savršena majka, ali ono što mislim da su one zapravo moje najveće bogatstvo i moj najveći uspjeh u životu. Sve, ja često kažem, ja moje deci neću ostaviti neki novac, ali ću im ostaviti jednu malu galericu punu nekih lepih uspomena, nešto potpuno originalno, jer stvarno sam imala prilike da sarađujem. Evo, nedavno su udruženje Rumuna bili su gosti moje manifestacije, Makedonaca. To je toliko nekih lepih sitnica, jedan mali muzej iza mene će ostati, koji će uvek njih sećati na to. To sam, ako ništa drugo, bila originalna i drugačija u svom nekom putu. Mislila sam na to da će njima svakako značiti to što mama nije posustajala i to što ste padali je jedan od sastavnih delova života. Mi svi nekad padnemo i to se najbolje vidi u porodici, zato što posao ide dalje i sa ličnim gubicima, vi kad imate zakazane manifestacije, dešava se kao da je sve u redu, jer tako. Kako ne? A porodica, to su oni ljudi koji vide i naše bolove, i naše strahove, i naše tuge. I ja negde verujem da kad nas deca vide dok prolazimo kroz to, da im to daje pokazatelj da teškoće su tu, da, teško je, ali će proći. Baš tako. I mislim da im to daje dobar primer. Kad naiđete na zid, to nije smak sveta, ne sruši se svet, samo da vidimo šta ćemo i da li možemo tim putem ili postoji drugi put, ali da put postoji, negde nađete vi njega, negde put nađe vas. Rekli ste da ste više puta bili, da vam je bilo teško, da odustanete. I svaki put nekako smognete snagu i krenete dalje. Zar ne mislite da je divan dar deci to neodustajanje? Slažem se potpuno. Vrlo često nas tri sednemo, tako sad već pijemo kafu, analiziramo situacije i nekad su one u nekoj nedoumici, ja kažem, bilo bi sina lijepo da je život ravna ploča, ali nije. I što pre to shvatiš, za tebe će biti bolje. Moja deca obe, pored toga što studiraju, obe i rade na privremenim poslovima, vrlo sam ponosna na to, stvarno. I često u razgovoru sa mojim drugaricama slažemo se sa konstatacijom
da što više obaveza deca imaju, da će biti bolji ljudi, da će lakše izaći na kraj sa situacijama koje nisu lake kroz život. Tako da ja kažem često da je bilo koji vid zanata, tako reći, jedna radna terapija za psihu. Rado ga preporučujem, rado je preporučujem svima, ne mora to da bude tkanje, postoji toliko tih sitnih nekih zanimacija, lakših, kojima može vreme da se ispuni. Tako da verujem da sve mame koje savjetuju svoju decu da nauče da će se dešavati padanje neminovno kroz život, ali da svaki pad podrazumeva i podizanje, za njihovu decu će biti to neka olakšavajuća okolnost. Hvala vam puno na vremenu. Hvala vam, stvarno. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro. Doviđenja.